Ćao ljudi, u ovom videu bavimo se kreatinom. Nekada ozloglašen, čak i zabranjen suplement, posle više decenija na tržištu i blizu 1000 studija sprovedenih na ljudima, važi za jedan od najbezbednijih i najdelotvornijih suplemenata. Industrija suplemenata je veoma jaka i puna je suplemenata sa visokom cenom i lažnim obećanjima. HCL, krealkalin, etil ester su suplementi koji se reklamiraju kao nešto što mnogo brže, bolje i jače radi od kreatina, ali ono što znamo jeste da oni sigurno nisu dovoljno istraženi, sigurno ne postoji taj broj studija, samim tim to što piše na kutiji su verovatno lažna obećanja. Pričamo o kreatin monohidratu, uživajte. Da bi bolje razumeli šta je kreatin i čemu nam on služi, pre svega treba da znamo da je ATP ili adenozin trifosfat gorivo za naše mišiće, gorivo za sve naše aktivnosti. Naše telo ima tri energetska sistema kojima može da proizvodi adenozin trifosfat i koje kombinuje u određenim situacijama. Postoji aerobni energetski sistem koji je dominantan za aktivnosti od preko 2 minuta niskog intenziteta. Naše telo kao sirovinu tada koristi glukozu i masti i proizvodi ATP. Anaerobni energetski sistem naše telo koristi kao dominantan sistem kada smo u aktivnostima od 30 sekundi do 2 minuta nekog srednjeg intenziteta i postoji ovaj sistem koji nam je najvažniji za razumevanje ove priče, a to je fosfatni sistem. Naše telo tada kao sirovinu koristi kreatin i ovaj sistem dominira prilikom aktivnosti koje traju do 10-15 sekundi i maksimalnog ili submaksimalnog intenziteta su. Normalna izbalansirana ishrana može naše depoje kreatina da saturiše ili popuni oko 60-80%, a mnogo istraživanja je urađeno i dokazano je da suplementacijom kreatinom možemo da postignemo još dodatnih 20-40% popunjenosti, tako da je jednačina prilično jasna. Što više kreatina imamo na raspolaganju, to ćemo više moći da sprintamo, a i to ćemo više moći da pomognemo druge energetske sisteme da se proizvede taj ATP. Također treba napomenuti da vegetarijanci i vegani, oni koji ne jedu meso i ne jedu te namirnice koji su glavni izvori kreatina, mogu još dodatno da osete benefite i da je njima još preporučljivije da ovo koriste. Naše skladište kreatina možemo da popunimo na dva načina. Prvi način je sa fazom punjenja, drugi način je bez faze punjenja. Sa fazom punjenja 7 dana nam treba da popunimo depoje i koristit ćemo 20 g kreatina dnevno, a onda ćemo se održavati sa 5 g dnevno i to tako ide u nedogled. Drugi način, bez faze punjenja, je samo piti 5 g kreatina dnevno i tada umjesto ovih 7 dana sa punjenjem treba će nam 3 do 4 nedelje da postignemo pun efekat svega i u nastavku su stvari iste. Ono što u vezi kreatina znamo jeste da ne stvara zavisnost i da naše telo ne gradi toleranciju na njega, tako da nije potrebno prestajati sa kreatinom, ne treba praviti cikluse, možete jednostavno da ga koristite od sada pa nadalje i brojna istraživanja su pokazala da je kreatin totalno bezbedan za zdrave ljude da se koristi tako u nedogled i da je veoma koristan kako za sportiste, tako i za one koji se ne bave sportom, ali jednostavno žele da zaštite svoje mišiće od razgradnje, žele da imaju nešto više energije ili jednostavno žele da imaju bolje pamćenje i da pokupe neke druge eventualne benefite kreatina. Što se tiče načina na koje kreatin najbolje uzimati, jedna grupa istraživanja kaže da se kreatin najbolje apsorbuje i koristi ako ga unosimo neposredno posle treninga i to u šejku sa proteinima i ugljenim hidratima. Pak druga istraživanja kažu da je nebitno vreme u toku dana kada koristimo kreatin, da je jedino što je bitno da su ti naši depoji puni i da telo ima na raspolaganju uvek to kako bi ga koristilo za proizvodnju ATP-a, a opet i neka druga istraživanja kažu da nije neophodno koristiti kreatin u šejku proteina i ugljenih hidrata, nego je dovoljno rastopiti u 2-3 decilitra vode 5 g kreatina i da je to ok. Ono što ja mogu da vam kažem, jer sam probao kreatin da koristim direktnim sipanjem u glavu i onda mućkam onako sa vodom,
I onda kad sam istražio malo stvari, krenuo sam da razmućujem u 2-3 decilitra vode i ono što ja mogu da vam kažem je da je manji udarac na bešiku. Kako ja to sebi objašnjavam, kreatin mora negde da se razmuti. Ukoliko se razmuti u bešici, sva je prilika da će vas bešika terati nešto ranije u WC. Nije dokazano, moje iskustvo, ali eto sad imate otprilike skup kako to treba raditi. Sama delotvornost kreatina je bukvalno dokazana na stotinama ljudskih studija i to je nešto što ne može da se obori i to je nešto što ga čini najistraživanijim, najbezbednijim, najdelotvornijim suplementom. Postoji jedan rad iz 2003. godine koji je objedinio nekakvih 300 studija i izvukao prosečnu vrednost od 5 do 15% povećanja snage i sile kod onih koji redovno koriste kreatin. Još jedno zanimljivo istraživanje odradili su Volek, Krimer i njihovi partneri. Oni su dali ljudima da rade 5 serija benča do otkaza sa težinom sa kojom mogu da izvedu maksimalno 10 ponavljanja i na tih 5 serija oni koji redovno koriste kreatin imali su 30% više ponavljanja. I sad opet jednačina je jasna. Ko može da uradi više ponavljanja, on može više da napreduje. Ko više radi, on će više da se adaptira hipertrofijom ili ti rastom mišića na svoje aktivnosti, tako da to sve ide u prilog našoj priči. Zadržavanje vode pri korišćenju kreatina jeste tema o kojoj treba da pričamo. Voda se može zadržati, zavisi od čoveka do čoveka koliko i na koji način, ali ono što je sigurno, ta voda neće biti ispod kože, između organa itd. Ta voda će se zadržati baš tu gde je želimo, a to je u ćelijama mišića. To će nam omogućiti da imamo bolji radni kapacitet, bolji protok materija i naravno da će prečnik naših mišićnih vlakana u tom trenutku sa tom vodom biti veći. Kada uporedimo neki svoj napredak za nekoliko meseci sa i bez kreatina, jasno je da ćemo ipak na kraju sa kreatinom, iako izgubimo na kraju nešto vode, više napredovati, tako da eto, ta jednačina je opet jasna i ne treba se brinuti navlačenja vode, to uopšte niti će biti pogrešno, niti će biti opasno, niti će biti ružno. I 20 do 30% ljudi po istraživanjima ne reaguje na kreatin, to su uglavnom pripadnici starije populacije ili oni koji jedu baš mnogo mesa, oni možda ne mogu da osete rad kreatina, ali većina iz mog iskustva stvarno ima odlične benefite i to jasne vidljive. E sad, dosta studija se bavi benefitima kreatina i za ljude koji ne treniraju. Dokazano je da kreatin pomaže održavanju i sprečavanju razgradnje mišića, dokazano je da kreatin pomaže kod pamćenja, a ono što takođe znamo je da je kreatin bezbedan, da se na njega ne možete navući, da ne stvara zavisnost i da naše telo ne gradi toleranciju na kreatin, tako da bukvalno nije potrebno praviti cikluse, nego jednostavno sada od ovog trenutka pa nadalje možete stalno koristiti kreatin i biti bezbedni. I sada da izvedemo zaključak cele ove priče, naveli smo sve argumente koje govore u korist tome da je kreatin najistraživaniji, najbezbedniji i najdelotvorniji suplement na tržištu. To je veoma jeftin, dostupan je svima i samo treba koristiti kreatin monohidrat i osetiti kako jednostavno napredujete, kako vam on pomaže. Nadam se, drugare, da sam vam pomogao celom ovom pričom, da možete da stvorite neku svoju filozofiju na osnovu toga. Ja vas ovog puta pozdravljam i vidimo se u nekom sljedećih videa. Ćao!